Zdravo, ja sam Milica Venoma sa bloga Venoma Fashion Freak i dobrodošli u moj novi video. Danas sam za vas pripremila favorite proleća u suštini. Prošlo je neko vreme od kad sam snimila poslednje favorite, tako da ovdje imamo dosta proizvoda, svi se tiču kozmetike, nege i šminke, na to ćemo se fokusirati danas i prelazimo odmah na video. Prvo ću vam pričati o proizvodima za negu tela. Prva stvar koju ovdje imam jeste Florient Silky Body Butter, 100% prirodni proizvod. U pitanju je znači buter za telo koji je svilenkast i prelepo miriše i prelepu teksturu ima, ostavlja kožu prelepom. Ovo ću vam ostaviti link ispod gdje možete da nabavite, ja sam ga dobila na poklon tako da ne znam, ali definitivno je nešto na što bi trebalo obratiti pažnju. Zatim nova Palmolive kupka, Berry Delight, Body Butter Wash. Znate da ih jako volim, probala sam neke druge, probala sam Afroditu, probala sam Davu u proteklom periodu, međutim vraćam se ovim Palmolive kupkama, jednostavno to je ono što ja najviše volim, kad je tako buterasto i kad mnogo lepo miriše, miriše cijelo kubatilo na ovo. Ako volite miris šumskog voća, ovo je definitivno stvar za vas, ultra su povoljni, ja mislim da je regularna cena negdje oko 200 dinara, a često su i na akciji pa budu i manje. Zatim tu je jedan novitet od Nivea, ovo je Soft Mix Me kremica. Ova konkretno je sa mirisom bobičastog voća, u čemu je stvar, ima ih 3 u pakovanju i možete ih mešati međusobno, svaka drugačije miriše, a možete ih mešati i sa običnom onom Nivea Soft kremom. Što se mene tiče, ja sam probala to mešanje tih kremica i to je simpatično, ali suštinski nisam nešto, dobra je fora, ali nisam nešto zainteresovana za tako nešto. Prosto ova krema, kao i sve Niveine kreme, zaista dobro radi za negu ruku, pre svega za to ja koristim. Može i na lice, može i na telo. Stvarno je dobra stvar, mislim da je povoljnije kad se kupuju sve 3, ima još zelena i žuta u pakovanju, tako da slobodno probajte ako vam se dopada standardna Nivea Soft krema, pa još znači sa mirisom, to je ovo i stvarno je simpatična stvar. Idemo dalje, omiljena prskalica za kosu, Bliss Hair Repair Oil Nutritive sa 8 ulja i keratinom. Mnogo dobra stvar, ja je uglavnom koristim pre pranja. Znači par sati pre pranja naprskam celu kosu, potopim je otprilike u ovo, mnogo lepo miriše. Ja je koristim kao neki preparat za negu, eto, baš u većim količinama, međutim možete u manjim količinama koristiti ono. Posle pranja, čisto da vam malo omekša kosu, da vam olakša raščešljavanje, jako dobra stvar, nije pretjerano skupa. Ovaj konkretno je za dužu kosu koja je sklona ispucalim krajevima. Još jednom preporuka, posebno za ove letnje dane. Idemo dalje, ovdje imamo i 2 parfemčića koji su u nekom, recimo, srednjem cenovnom rangu. Prvi je od Avona Little Black Dress Weekend. Ja mislim da je njihov Little Black Dress jedan od najpopularnijih njihovih parfema, tako da pretpostavljam da većina vas je imala neki kontakt sa tim parfemom. Ovo je znači nova verzija tog parfema. Miris vuče, jako je teško opisivati mirise u suštini. Imate na blogu recenziju koju ću vam ostaviti ispod da pročitate malo više o ovom parfemu. Suštinski on vuče na neki limun i naranđu i više večernji po mom mišljenju nego što je dnevni. Naravno, zavisi ko šta voli. Što se mene lično tiče, ovo je sasvim lep večernji parfem, posebno sad za leto koje ide. Također je povoljan, mislim da mu je redovna cena oko 2000 dinara, a u jednom od ovih prošlih Avonovih kataloga mislim da su svi parfemi bili po 1000, ne znam da li je to još uvek aktuelno, ali u svakom slučaju vredan je tih para, dobija se poprilično lepa postojanost za neki manji novac. Drugi favorit koji ovdje imam nije neki novi parfem, verujem da je većina vas čula za ovo 350%. U pitanju je Zoranin parfem koji miriše vrlo jako na vanilu i na nešto slatko. Dobila sam poprilično pomešane reakcije kada sam objavila da sam kupila ovaj parfem na Instagramu. Neki ga vole, neki ga ne vole, nekako mi se čini da ga taj deo ljudi koji ga ne voli nije ni probao, ali dobro.
Vrlo je intenzivan parfem, kao što rekao, vuče na vanilu, na nešto šećerasto, na nešto teško. Ukoliko su vam ovakvi parfemi teški za ove letnje dane, onda je najbolje ovako isprskati ispred sebe i proći kroz taj oblak parfema, jer se onda ne zadržava toliko jak miris na koži. Meni se iskreno mnogo dopao. Plus, bio je na nekih 40% popusta sad nedavno, da li u Liliju ili u DM-u. Mislim i da je regularna cena poprilično povoljna za parfem ovakve postojanosti. Kao što rekoh, meni se jako dopao, stoga od mene jedna kasna preporuka za njega. Prelazimo na stvarčice za lice. Ovdje imamo sve i svašta. Pre svega tu je Eucerin Dermato Clean 3 in 1. Ovo je micelarni rastvor, odnosno oni kažu fluid, za skidanje šminke. Ovo je malo pakovanje, imam i veliko i uz njega sam dobila i ove Eucerinove tupfere koji su vrlo interesantni jer su reljefasti sa jedne strane. Sad ja pretpostavljam da to ne možete da vidite, ali u svakom slučaju tupferi su sjajni i u rangu su sa Niveinim zaista, mada slagat ću vas da li ovo ima odvojeno da se kupi, pretpostavit ću da ima. Do sad sam vidjela uglavnom da ide kao poklon sa Eucerinovim proizvodima. U svakom slučaju fantastična stvar, treba probati. A i ovaj Dermato Clean mi se jako dopao. Sad zašto? Ovo je super blaga stvar za osjetljivu kožu, a ja imam osjetljivu kožu, koja zaista fantastično uklanja šminku. Znači, nanesete ga. Ima mali dozer, zato neko može da zasmeta, ali po mom mišljenju troši se manje proizvoda, što za neko kao što sam ja, ko voli da naliva svoje tufere sa sredstvima za skidanje šminke, to je poprilično dobro. U svakom slučaju stavite ga na tufer i samo ovako pređete i cijela šminka je nestala u jednom pokretu, tako da svakako bih htjela da preporučim. Odlična je stvar, posebno za osjetljivu kožu, za ljude koji koriste kontaktna sočiva, ja koristim kontaktna sočiva, za osjetljive oči zaista fenomenalna stvar. Inače za sve tipove kože, ali eto, za osjetljivu mogu da ga preporučim svakako. Zatim tu je nešto novo od Avona. Ovo je Avon A New Perfect Skin Daily Skin Boosting Splash za sve tipove kože. Da li ste me razumeli isto što sam rekla? Ovo je dnevna vodica. Ovo je hidrantni tretman koji se stavlja ujutru kad se probudite. Može i pre primera, može i umjesto primera, može i samo ovo. Ovo najviše volim da koristim onda kada ne stavljam šminku uopšte, zato što mi osveži lice i jednostavno lice mi izgleda bolje, a nisam ništa uradila. Znači samo sam otvorila ovo i nanela nekoliko kapi na prste pa na lice i prosto ten se malo ujednači, dobije se neka blistavost. Vrlo simpatičan proizvod koji nije uopšte skup, tako da ako nemate nešto slično u vašoj dnevnoj rutini, probajte. Još jedna stvarčica od Eucerina, Eucerin Elasticity Filler. U pitanju je uljani serum za lice koji ja prosto obožavam, koji koristim evo sad već neko vreme, znam da se to ne vidi, ali ovog seruma je potrebno toliko malo da se pokriju i dekolte i vrat i lice, da je to nenormalno. Koža je prelepa odmah po nanošenju, znači odmah vidite neki rezultat u smislu te nege. Posle par dana osjetite da se nešto dešava svakako, da je mekše, da je koža više glatka, a primetite već posle par nedelja kako vam je elastičnost kože jednostavno bolja. Suštinski meni se ovaj proizvod mnogo dopao. Ovo je proizvod koji je inače namenjen zreloj koži i nekim dubljim borama, nekom poboljšanju tih izgleda lica malo starijeg, međutim meni je jako teško da nađem proizvod za lice koji mi odgovara kao što mi ovaj odgovara, tako da planiram da se družim sa njim, planiram da nastavim da ga koristim, a i vama bih preporučila jer jednostavno ne može da škodi, ja sam stvarno primetila dobre rezultate. Imam ovdje i dve maske za lice, jednu od njih sam već pominjala u prošlim emptizima,
Ako niste pogledali taj video, pogledajte, ima preko 50 proizvoda, sve što sam koristila ovog proleća u suštini. Jedna od tih stvari jeste Seventh Heaven Peel Off maska sa medom za sve tipove kože. Kao što sam rekla u onom videu, ovo je prosto maska za lice koja je meni dala najdugotrajniji efekat poboljšanja na koži. Znači, uglavnom kad stavite masku dobijete neko poboljšanje taj dan, sutradan, možda i preko sutra. Posle ove maske jednostavno mislim da mi je koža danima izgledala dobro. Ne znam, mislim da je do toga. Tako da nije nešto mnogo skupa, mislim da je negde malo jače od 200 dinara. Preporučujem vam da probate, meni se to mnogo dopala. I još jedna maska za lice je tu, znam da imam mnogo zlatnih proizvoda na ovoj zlatnoj pozadini, ali šta ću. Ovo je nova Mr. Black 24 Karat Gold Anti-Aging maska, koja je tu da podigne i učvrsti lice za mlađe izgledajuću kožu u suštini. Ovo je maska koja nije ona obična u maramici, ima ovu gelastu strukturu koju možete da vidite i stoga je malo teže naneti, barem je meni bilo u početku, međutim jedno kad se nanese ok je i ovaj proizvod unutra je, maska je vrlo natopljena. I dosta ostane i ovog proizvoda unutra, tako da ja to lepo rasporedim na vrat, na ostatak tela, to mi se jako dopada. Cela maska treba da se drži od 20 do 40 minuta. Sad, pošto je meni lično 40 minuta bilo mnogo, ja sam držala 20 i mogu vam reći delovalo je sasvim solidno i za tih 20 minuta. Izgleda koža osveženije, izgleda nahranjenije, a čini mi se kao da pegla one fine linije na licu. Poprilično je dobra stvar ako imate neki važan događaj, tipa sutradan idete na neku svadbu ili godišnjicu mature ili bilo šta. Ako ne želite da odete na tretman pojedinačno u salon, da platite to, onda kupite ovo, trenutno je na 50% popusta, mislim da je 200 dinara, ne znam da li to još traje. Vaša koža će jednostavno izgledati mlađe i zaglađenije i to je neki quick fix. Tako da, ako vam to zvuči primamljivo, probajte. Prelazimo polako na šminku, ovde nema pretjerano mnogo proizvoda ovom prilikom, ali to što ima je zaista dobro. Prva stvar koju ne znam da li sam do sad pominjala u nekom videu, ako jesam, zaboravila sam, ako nisam, sad je vreme da je pomenem, u pitanju je Golden Rose Total Cover 2-in-1 Foundation i Concealer SPF 15. Moja nijansa je Pet Cool Sand. U suštini nijansa mi je malo svetlija nego što mi treba, ali drugi put više sreće. U svakom slučaju, ovo je fantastična fondacija. Total coverage zaista, ide lepo preko podočnjaka, možete bez dodatnog konsilera, cijelo leto planiram da nosim ovo, ne topi se na vrućini, što je meni vrlo bitno jer se ja dosta znojim. Ima taj zaštitni faktor, što se mene tiče, lepa preporuka za ovo, zaista mi se sviđa ova tekstura, zaista mi se sviđa kako ide na lice. Ja sam do sad koristila uglavnom Affiniton i dalje ga jako volim, ali ovo je nešto novo što sam jednostavno uvrstila u rutinu, dopada mi se, stoga mogu i vama da preporučim. Jedan proizvod o kojem sam pisala na blogu, Essence Extreme Lasting Waterproof olovkice za oči. Ovu stavljam u donji kapak, ovu stavljam na gornji, odlična postojanost, zaista, a nije da ne mogu da ih skinem, znači mogu da ih skinem. Vrlo su onako kremaste, lako se koriste, vrlo su povoljne, ja mislim čak da sam jednu od ovih kupila i na onom sniženju Essence-ovom kad je bilo tipa 130 dinara za olovku, što je, mislim da jeftinije od toga ne može za neku dobru stvar. U svakom slučaju preporuka za ove olovke, ako nađete na njih negde, barem ova krem i crna, znači ovo su Silky Nude 06 i 01 Black Love, velika preporuka. Tu je i jedan novitet iz Lumsa, Lums Cosmetics Night Garden Eyeliner plavi. Ja nisam nešto mnogo Lumsovih proizvoda probala, u suštini podeljena su mišljenja, neki ljudi su ih nahvalili malo više nego što treba, a ima i proizvoda koji su stvarno dobri. Ja sam u neke svoje davne favorite stavila onaj njihov Marbleized Bronzer Highlighter i dalje ga imam, fenomenalna stvar. Ovo je druga sjajna stvar na koju sam, ono kao, zaista sjajna stvar, na koju sam naišla od njih. Znači, u pitanju je eyeliner plavi. Sad ću da vam otvorim da vidite kako izgleda. Znači, ima ovaj pointy, nije četkica, nego je ovako malo tvrđi vrh.
To je ona šljokičava plava koja je bila popularna 90-ih i sad se vratila onako na velika vrata. Vrlo sam zadovoljna ovim eyelinerom i kako se ponaša i koliko dugo stoji. Lepo se iskida, mislim da dolazi u 2-3 boje i mislim da je relativno povoljan, negdje između 300-400 dinara se nalazi. Tako da jedna mala preporuka za ovaj proizvod. Ostade nam još jedna stvarčica o kojoj bih zaista željela da napravim pojedinačnu recenziju. Ne znam da li ću stići, idem uskoro na odmor, tako da sam rešila da vam svakako pomenem u ovom videu, pa ako napravim, napravila sam, ako ne, nema veze, ima ih dovoljno verovatno. U svakom slučaju ovo je I Love Makeup Chocolate Rose Gold paleta. U Aleksandar Cosmeticsu sam je uzela. Suštinski, evo ovako ćemo vam pokazati. Fenomenalna stvar. Fenomenalna stvar za nekih 1500 dinara. Ja mislim da bolju, lepšu, kvalitetniju paletu senki ne možete da nađete, po mom mišljenju, bar ja nisam uspela. Ima raznih ovih Makeup Revolution paletica koje su isto povoljne i zaista dobre, ali moje iskustvo neko prvo zaista pozitivno je sa ovom paletom i stoga velika preporuka za nju. Lako se radi sa senkama, fino se blendaju, malo se više truse, ali osim toga nijedan problem sa njima ne postoji. Ove šimeraste bi trebalo koristiti sa nekim fiksatorom ili vlažnom četkicom, ove ostale se same od sebe ponašaju fenomenalno, tako da nadam se da ću vam pričati više u nekoj celovitoj recenziji. U svakom slučaju do tada velika preporuka i za ovaj proizvod. To je sve što sam vam pripremila za danas. Ja se nadam da ste uživali u videu, da vam je bio od koristi i da vam buka, ako je čujete, nije nešto mnogo smetala. U svakom slučaju, hvala vam što ste bili uz mene u ovom videu. Ako vam se svidao video, lajkujte, subscribeujte se na moj kanal, podelite se prijateljima, a mi se vidimo uskoro. Ćao!